Kako se zoveš i koliko imaš godina? Ja sam Anja i imam 6 godina. 6 godina? Jesi sada prvi put u školici judoa? Ili već treniraš? Već treniram. Koliko dugo treniraš? Pa ne znam. A zašto si izabrala baš taj sport? Da sviđa se. Šta ti se ovde najviše sviđa? Da se igramo. Kako se zoveš i koliko imaš godina? Zovem se Sana Petrović, imam 9 godina. Jesi ti na školici judo ili karatea? Karatea. Zašto si izabrala baš taj sport? Pa zbog borilačkih veština, da mogu da se branim. Šta si naučila ovde? Pa ako me neko napadne, da mogu da se odbranim. Je li težak ovaj sport? Ne. Nije? Je li inače treniraš ili se sada prvi put? Pa inače treniram nekih mesec možda dan. Odlično. Kako se zoveš i koliko imaš godina? Ja se Ognjena Spasojić i imam 8 godina. Jel treniraš judo ili karate? Karate. Zašto si izabrao baš taj sport? Zato što ja volim karate. Šta ste naučili ovde? Zašto što? Jel zanimljivo? Kakvi su treninzi? Super. Jel bi nastavio da se baviš time i posle božićne škole? Jel pozivaš i tvoje drugare da dođu da treniraju sa tobom? Da. Kako se zoveš i koliko imaš godina? Ivo Cvetković, imam 10 godina, učenik sam osnovne škole, 8. septembar, 5. razreda. Ovde si na školici judo ili karatea? Karatea, karate sam već 2 godine trenirao. Odlično. Kakav je to sport? Zbog čega si baš karate izabrao? Pa, zanimljivo mi je da ga treniram, a i ono, eto. Je li težak? Nije. Nije? Jel bi pozvao i tvoje drugove da dođu ovde da ti se pridruže? Pa, pozvao bi, a neki baš ne bi hteli. Ali mogu da dođu da probaju? Da.